Poštovani gledalci, dobroveče. Gledamo se još jednom u emisiji Pravom u centar. Naša večerašnja tema biće redovni i vanredni pravni lekovi. Više o temi u uvodnom prilogu. Dobrodošli. Pravni lek je parnična radnja stranke ili drugog ovlašćenog lica kojem od nadležnog suda traži da ukine ili preinači odluku suda za koju tvrdi da je za nju nepovoljna, nepravilna i nezakonita. To je protest protiv delovanja suda, napad na njegove aktivnosti u parnici. Pravni lek je isključivo parnična radnja. Ni sud koji je doneo, ni instacioni sud ne mogu da iniciraju ispitivanje odluke ukoliko nije izjavljen pravni lek. Pravni lek je ofanzivna parnična radnja. Pojedina sudska odluka može da bude neispravna i da ima nedostatke koje može da prouzrokuje pogrešnim postupanjem sam sud, ali i stranke nedopuštenim pravnim radnjama. Nepravilnost odluke može da bude materijalna, ako je sud pogrešio i nepotpuno utvrdio stanje stvari i pogrešno formirao činjeničnu podlogu sudske odluke. Procesna, ako je pogrešno postupao, ako je pogrešno primenjivao pravila procesnog prava. Materijalno-pravno, ako je nepravilno primenio pravila materijalnog prava. Vrste pravnih lekova. Redovni pravni lekovi protiv nepravosnažnih sudskih odluka, žalba protiv presude, žalba protiv rešenja. Vanredni pravni lekovi protiv pravosnažnih sudskih odluka, revizije protiv presude, revizije protiv rešenja, žalba sa alternativnim predlogom za revizijsko odlučivanje, direktna revizija, predlog za ponavljanje postupka i zahtev za zaštitu zakonitosti. Na sva moja, ali i vaše pitanja večeras će odgovarati naš gost. Pogledajte ko je sa nama u studiju. Rođen 7.1.1970. godine, diplomirao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu 1994. godine. Iste godine počeo da radi kao advokatski pripravnik pri Advokatskoj komori Beograda. U januaru 1997. godine upisan u imenik advokata Advokatske komore Beograda, od kada se neprekidno bavi advokaturom. Uže oblasti prava kojima se najčešće bavi su privredno pravo, krivično pravo iz oblasti privrednog kriminala, kao i svojinsko-pravnim odnosima. Moj večerašnji gost, advokat Vladan Petrović, dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Gledamo se ponovo, ovaj put je druga tema. Možda za početak malo nedovoljno jasna našim gledocima kad kažemo redovni i vanredni pravni lekovi. Na što konkretno mislimo? Ajmo prvo na ovo. Šta su redovni pravni lekovi? Redovni pravni lekovi su najčešće žalbe, da tako kažem. To je, da kažem, pravni lek koji je strankama najčešće na raspolaganju i koji se najčešće koristi u parničnom postupku, a i u drugim postupcima, upravnom, krivičnom i tako dalje. Međutim, pored tog redovnog pravnog leka, žalbe, znači, postoji u određenim slučajima i mogućnost izjavljivanja prigovora. Jeli, to je slučaj, recimo, sa izvršnim postupkom, gde se protiv rešenja koje donosi sud u postupku izvršenja izjavljuje prigovor iz zakonom propisanih razloga. Ali, kao što rekao, žalbe negde najčešće, sa njom se, da kažem, stranke tokom postupka najčešće susreću, najčešće se i izjavljuje. I obično se dešava, žali se ili jedna ili dve strane, pošto je parnični postupak, da tako kažem, kontradiktoran. Postoje dve strane, znači ili više strana sa suprotstavljenim interesima. Strana koja nije zadovoljna, ona je protiv odluke koja je doneta, smatra na svoju štetu, izjavlja žalbu. Jeli? Izjavljanje žalbe je uvek vezano za određeni rok, tako da stranka, što bi se reklo, ukoliko propusti da u roku koji je zakon propisao za izjavljanje žalbe, propusti da izjavi žalbu, praktično nema mogućnost izjavljanja žalbe i praktično presuda, odnosno odluka, ovo ili rešenje ili presuda, postaje pravosnažna. Rokovi su, kao što rekao, propisani zakonom, znači prekluzivni su i njihovo prekoračenje su takvu vrstu posledica. S tim što je u parničnom postupku rok za izjavljanje žalbe najčešće 15 dana. Kažem, najčešće zato što postoje nekakvi menični čekovni sporovi gde rok za izjavljanje žalbe kratak. To su postupci koji inače traju, tako kažem, kraće. Postoje posebne odredbe zakona koje regulišu postupak u tim sporovima. To je obično 8 dana, kao i u nekim drugim postupcima, jeli, da sad ne bih, što bih rekao, širio temu. Ali, kao što rekao, taj rok od 15 dana je rok koji se najčešće pojavljaju, kojima stranke obavezno moraju da vode računa da ga ne bi prekoračili. E sad, kad kažemo propuštanjem određenog roka za pokretanje, odnosno za izjavljivanje žalbe, nastupaju posljedice koje zvuče tako kako ste rekli. Da. Prekluzivni rok, nema nakon toga mogućnosti da se izjavi žalba. Postoji li bilo kakvo drugo sredstvo kojim se u tom slučaju možemo koristiti ili je šteta već nastala? Pa ne postoji. Znači, pored redovnih postoji vanredni pravni lekovi, ali vanredni pravni lekovi mogu da se koriste tek ukoliko je
tako kažem, iskorišćen redovni pravni lek. Zato kažem, posledice koje je propuštanje roka za izjavljivanje žalbe, naravno, žalba nije obavezna, odnosno to nije obavezno pravno sredstvo, već je ono ostavljeno na raspolaganje strankama u zavisnosti od toga da li su one zadovoljne ili su nezadovoljne ishodom postupka, jeli, koje su vodile. Tako da ukoliko propuste rok za žalbu, a smatra da je odluka doneta na njihovu štetu, ne postoji više mogućnost da oni tu odluku napadaju, čak ni vanrednim pravnim sredstvima, jer su, kao što rekao, vanredna pravna sredstva vezana za prethodno iskorišćavanje mogućnosti izjavljivanja redovnog pravnog leka, odnosno redovnog pravnog sredstva, kao što je žalba. I takav redosled je očigledno neminovan. Jeste, da. U slučaju da, u stvari, ono što bih ja volila da razgraničimo, kad počinju da teku rokovi? Da li od momenta kada je rešenje doneto ili kada je rešenje dostavljeno stranci? Kako to funkcioniše u praksi? Pa i zakon je to propisao, znači da sve odluke protiv kojih je dozvoljeno izjavljivanje pravnog leka se neposredno dostavljaju strankama, odnosno njihovim punomoćnicima, ukoliko imaju punomoćnike u postupku. Govorimo o parničnom postupku, u krivičnom postupku su to branioci, naravno, s tim što se samo dostavlja i okrivljenom i braniocu. Međutim, što se tiče parničnog postupka, znači ako stranka ima advokata, odnosno punomoćnika, u tom slučaju, znači rok za žalbu teče od dana dostavljanja, odnosno primanja tog presude, odnosno rešenja, i od tog prvog narednog dana, da tako kažem, po prijemu, kreće da teče taj rok. Rok teče, znači, od prvog narednog dana i ističe poslednjeg, znači, 15. dana. S tim što se, to je vrlo važno, znači, o tome stranke moraju da vode računa, u taj rok od 15 dana računaju se i svi neradni dani i praznici koji u međuvremenu su, da tako kažem, pokriveni tim rokom. Tako da, a ako nam poslednji dan roka padne baš u neradni dan, pa tog trenutka ne možemo da predamo žalbu? Da, onda se kao poslednji dan roka računa prvi naredni radni dan. Recimo, ukoliko poslednji rok za žalbu, znači 15. dan ističe, recimo, u nedelju ili na dan državnog praznika, na Novu godinu ili tako nešto, znači prvi naredni radni dan je poslednji dan roka za izjavljivanje žalbi. Tako da u tom slučaju, da tako kažem, produženje tog roka. Ali to produženje, kažem, opet je krajnje restriktivno, znači samo do prvog narednog dana. Znači, i ono što je takođe vrlo važno, žalba se podnosi prvostepenom sudu, ali može se podneti neposredno sudu i može se podneti preporučeno poštom. Praktično, i jedan i drugi način ima podjednako pravno dejstvo, znači sprečava nastupanje pravosnažnosti odluke, s tim što se dan predaje pošti, odnosno datum predaje pošti, smatra kao datum predaje sudu. Prema tome, znači, ukoliko stranka, recimo, posljednjeg dana roka, recimo, ako to taj ponedeljak o kome smo već pričali, ili prvi radni dan posle nekog praznika, preda pošti preporučenom pošiljkom, smatra se da je predala u roku i onda će njena žalba biti razmatrana, da tako kažem, ući će u proceduru i bit će, da tako kažem, zajedno sa spisima predmeta dostavljena drugostepenom sudu radi razmatranja i odlučivanja po žalbi. A pošto je život prilično složen i situacija u koje stranke mogu da dođu, čak ni ne možemo u celosti da predvidimo, šta ako je stranka neuka pa preda, recimo, žalbu pogrešnom sudu, nenadležnom, da li će se u tom smislu smatrati da je žalba predata u roku pa će, recimo, nenadležni organ dostaviti nadležnom? Kako to funkcioniše? Pa, to se izuzetno retko dešava. Ja takav slučaj u praksi nisam vidio. Tamo u zakonu je tačno predviđeno šta žalba mora da sadrži. Pored toga mora da sadrži i označenje suda i označenje predmeta u kome se podnosi. Tako da, praktično, takva žalba bi bila odbačena s obzirom da nije postupljeno, da tako kažem, u skladu sa odredbama zakona koje propisuju da šta svaka žalba mora da sadrži. Znači, ona praktično nema određene bitne elemente. Sad, naravno, prosto ne mogu da zamislim situaciju gde bi stranka napisala da treba žalbu da preda prvom osnovnom sudu pa je preda nekom drugom sudu. Ali ako se to desi, da tako kažem, onda u tom slučaju imamo mogućnost, kao što rekoh, da se ta žalba, tako kažem, kao neuredna, znači po njoj ne može da se postupi, ona bi se odbacila kao nedozvoljena. E sad, lepo što ste pomenuli odbacivanje žalbe. Koji su to neki sve ishodi koje možemo imati kada se određena žalba izjavi na neku odluku? Šta sve ona može da proizvede? Pa postoji više tih, da tako kažem, dejstava do kojih žalba može da dovede, odnosno koje može da proizvede tokom tog žalbenog postupka. Najčešći, da tako kažem, ukoliko se žalba, naravno, prihvati od strane prvostepenog ili drugostepenog suda, pošto postoji prethodno razmatranje te žalbe, da li je ona blagovremena, da li je dozvoljena, da li sadrži sve ono što žalba treba da sadrži da bi po njoj moglo da se postupi. Ukoliko, da kažem, prođe tu prethodnu proveru i dođe do drugostepenog suda, u ovom slučaju apelacionog suda, ishod može biti, da tako kažem, različit. Odnosno, ukoliko apelacioni sud smatra da je žalba osnovana, on će je prihvatiti i može da
ukine prvostepenu presudu da je vrati na ponovni postupak, ukoliko postoje određene povrede ili nepotpuno utvrđeno činjenično stanje, odnosno sud je napravio neku grešku tokom postupka koja mora da se otkloni u ponovnom postupku, onda će usvojiti žalbu, kao što rekoh, i ukinuti presudu i vratiti na ponovni postupak i odlučivanje prvostepenom sudu, s tim što će u toj odluci, znači rešenju kojim ukida prvostepenu presudu, dati smernice šta prvostepeni sud treba da otkloni od propusta koji je učinio tokom prethodnog prvostepenog postupka. I prvostepeni sud u tom smislu mora da postupa tako kako da, je on je vezan nalozima drugostepenog suda iz rešenja kojim se ukida presuda, jel? Ili rešenje, ukoliko je reč o rešenju. Zatim, ukoliko žalba nije osnovana, apelacioni sud, znači drugostepeni, može da utvrdi da ono što se žalbom tvrdi, ono što presuda koja se žalbom napada, da nije osnovana, da nije tačno to što se žalbom navodi, da je prvostepeni sud pravilno i zakonito sproveo postupak i da je donao pravilnu i zakonitu odluku, u tom slučaju žalba se odbija kao neosnovana i nastupa pravosnažnost prvostepene presude. Odnosno, pravosnažnost presude, izvinjavam se. Postoji još jedna mogućnost, naravno, to je da se žalba usvoji i da se presuda prvostepenog suda preinači. Znači, na taj način praktično drugostepeni sud meritorno rešava, mi to kažemo u pravu meritorno, znači konačno, da tako kažem, rešava, donosi odluku po tužbenom zahtevu, odnosno po spornom nekom pravnom odnosu između stranaka. Faktički sam reši stvar bez uključivanja prvostepenog suda. I to se dešava u slučaju ukoliko je prvostepeni sud, ukoliko je poštovao pravila postupka, znači nema bitnih povreda odredba parničnog postupka, ukoliko je pravilno i potpuno utvrdio činjenice važne za donošenje odluke, znači ali izveo faktički pogrešan zaključak. Da, ali je pogrešno primenio materijalno pravo. Znači nije primenio odredbe zakona koje se odnose na taj sporni pravni odnos među strankama i u tom slučaju apelacioni sud, da ne bih poštujući načelo ekonomičnosti postupka, da ne bi ukidao i vraćao na ponovni postupak, da bi sud ponovo, da kažem, donao presudu koju može onda donese na osnovu činjenica i dokaza koje su utvrđene u prethodnom postupku. On donosi presudu kojim preinačava prvostepenu presudu, sam donosi odluku i ta presuda je naravno drugačija od one koje je doneo prvostepeni sud. Znači, može da usvoji tužbeni zahtev, može da odbije tužbeni zahtev, može delimično da ga usvoji, delimično da ga odbije itd. Znači, potpuno samostalno je sam... Pričat ćemo i o tim razlikama, ali evo već imamo prvog gledalca na vezi. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje našli. Izvolite. Započen sam u pošti Kragujevac 1981. godine. Razboleo sam se 1985. godine. 1985. sam prebačen zbog bolesti drugostepene komisije na niže plaćeno radno mesto. Imam li pravo na osnovu pravne neke tačke da zbog iste bolesti i ostane moja plata na kojoj sam se razboleo na radnom mestu? Imam li prava da sada tražim razliku u plati? I inače sam trajni invalid rada. Druga kategorija. Hvala vam puno na pozivu. Čini mi se da ovo spada u domen radnih odnosa i prava koje se primenjuju u toj oblasti, ali evo ako ste razumeli pitanje, mislim da je gospodin želeo da pita da li ima pravo da traži da ima istu platu bez obzira što je, da kažemo, derogirana na niže radno mesto zbog svojih umanjenja radnih sposobnosti usled kojih ne može više da obavlja iste poslove. Ako sam, mislim, ovo izlazi, da kažem, iz konteksta teme o kojoj mi večeras razgovaramo, ali mislim da bi mogao da odgovorim na to pitanje, doduše samo delimično, o čemu se radi. Znači, ja koliko sam shvatio našeg gledalca, on je pre 30 godina, 85. godine, ako sam dobro čuo, ostao bez nekog prava, da tako neko pravo mu je uskraćeno. To što on smatra da mu je uskraćeno, to je mogao tada, znači po tada važećim propisima, da napadne tužbom u, tada ja mislim da je bio sud udruženog rada koji je rešavao te sporove radnih odnosa. Znači, oni tad mogu da podnese nadležnom sudu tužbu i da u tom postupku traži utvrđenje nekog prava za koje smatra da mu je osporen, odnosno da mu nije priznat. Ali danas? Međutim, posle toliko godina zaista nema mogućnosti ni na koji način da ponovo aktualizuje to pitanje plata koje mu pripadu i da sad, tako kažem, traži reviziju tog postupka. Znači, prošlo je suviše mnogo vremena da bi se bilo kakva mogućnost, da kažem, u tom pravcu iskoristila. Nastupili su sve mogući i rokovi zastarelosti. Da, pa niste odgovorili delimično, odgovorili ste u potpunosti. Mislim, da. Koliko sam mogao, kao što rekoh, mislim da je prošlo i suviše vremena da bi sad
to pitanje moglo ponovo da se stavi na dnevni red pred sudom ili bilo kim drugim organom. U redu. Imamo već sledećeg gledalca na vezi. Dobroveče. Alo? Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Ja ne znam koliko je gospodin upoznat sa ovim vojnim penzijama. Šta se tu dešava? Imamo presude da smo u pravu. Ima ljudi koji su već isplaćeni po toj presudi. Ima sada ljudi koji nisu tražili preko suda da im se isplati, pa im se sad isplaćuje. Ima ljudi koji, pravo da vam kažem, lično nemam pojma ko tu koga sada, da kažem, muva. Hvala vam puno. Hvala vam što ste nas pozvali. Ovo je sad već pitanje za nekog iz Ministarstva financija, to stanje u budžetu i kad za koje isplate. Da li će biti isplateno ili sada. Ali eto da mi napravimo neku konekciju sa našom temom. Kada su u pitanju presude, postoje mogućnosti ako smo nezadovoljni presudom da se na istu žalimo. Ako smo zadovoljni, kao što je to slučaj u slučaju ovog našeg gledalca, njemu je dosuđeno ono što je on smatrao da treba da mu bude dosuđeno. Pitanje je samo isplate. Šta u tom slučaju možemo da radimo? Kad po nekoj odluci dobijemo neka sredstva, na koji način možemo da na neki način utičemo na brzinu isplate tih sredstava? Pa sad tu postoji, da tako kažem, dve mogućnosti. Jedna mogućnost je isključivo na strani dužnika, znači onog ko je tom presudom obavezan na neku isplatu, kako se to kaže, činjenje ili trpljenje, ukoliko treba da trpi nešto, sve što bi se na njegovoj imovini izvrši ili sprovede. Znači, ukoliko postoji takozvani paricioni rok u kome onaj ko je na nešto obavezan presudom, dužan je da u tom roku, odnosno on može u tom roku, to je rok za dobrovoljno izvršenje, kako se kaže, onda u tom slučaju može da izvrši, da tako kažem, dobrovoljnu isplatu toga na što je obavezan. Znači, u konkretnom slučaju, organ koji je obavezan za isplatu tih dospelih, a neplaćenih iznosa, na ime naknada o kojima priča naš gledalac, odnosno na kojima govori, može da se isplati dobrovoljno, što se izuzetno retko inače dešava. Ukoliko to dužnik ne učini, u tom slučaju, znači, poverioc, odnosno strani koja je uspela u postupku, odnosno tužilicu, stoji na raspolaganju zakon o izvršenju i obezbeđenju i postupak prinudne naplate, koji se sprovodi po odredbama tog zakona. Znači, on bi trebao presudu snabdevenu potvrdom o izvršnosti i klauzulu da su nastupili uslovi za izvršenje, odnosno potvrdom o izvršnosti, kako se to ranije zvalo, ovaj može da podnese stvarno i mesno nadležnom sudu predlog za izvršenje na osnovu pravosnažne sudske odluke, odnosno izvršne isprave, i da u tom postupku traži prinudnu naplatu. Znači, na određeni način, na određenim sredstvima izvršenja. To može biti plenidbe imovine, može biti zabrani prenos novčanih sredstava sa računa dužnika na račun poverioca, što je ovde najčešći slučaj. Tako da, kao što rekao, on treba da pokrene postupak za prinudnu naplatu i da u tom postupku ostvari pravo koje mu je priznato sudskom odlukom, ukoliko, kažem, dužnik u tom odnosu nije spreman da dobrovoljno postupi i isplati ono na što je bavezan. Ili prosto nije u mogućnosti, možda i to. Pa, ako nije u mogućnosti, to ne sprečava poverioca da pokrene postupak izvršenja i da kada on bude dužnik u mogućnosti, da u tom slučaju, znači, zajedno sa kamatom i pratećim troškovima bude naplaćeno iz imovine izvršnog dužnika. U redu. Imamo sledeće gledalce na vezi. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje. Pozdravljam vašeg gosta i voditeljku koja zaista divno vodi ovu emisiju i hvala vam što ste dali emisiju ovog tipa. Moj problem je u sledećem. Nisam se predstavila, Biljana Brešić prije telefona. Radila sam kao novinar predsjedničke izbore 2003. po smrti majke. Do dana današnjeg nisam isplaćena, a tražila sam pomoć na svim ingerentnim institucijama. Rečeno mi je da nemam ugovor. Znači, koji je moj lek pravni da vidimo kome to podležu političke stranke kad nekog angažuju, kako može da me izrabljuje, a da mi ne potpiše ugovor i da mi ne isplati platu? Hvala vam puno na pozivu. Interesantno pitanje, sad potpuno nevezano za konkretno pitanje naše gledateljke. Čini mi se da je kao tema interesantno. Da li postoji drugi način da se ti odnosi između poslodavca i zaposlenog regulišu, da li kao takvi kada nije zaključen ugovor proizvode bilo kakvo dejstvo i da li u tom smislu postoji mogućnost naplate potraživanja iz očigledno radnog odnosa, samo što on nije formalizovan na način na koji to predviđa zakon? Pa, da kažem, šire gledano postoji mogućnost. Ovde, da kako kažem, koliko sam shvatio našu gledateljku, ona je sa određenom političkom strankom bila, da tako kažem,
u odnosu, podatak kažem, nekom usmenom ugovoru o delu, jer ona je za potrebe političke kampanje radila određene radnje, preduzimala određene aktivnosti i za to i svakako pripada određena naknada. Prema tome, njeno pravo svakako postoji. Međutim, ako je to bilo 2003. godine, bojim se da je nastupila zastarelost naplate tog, odnosno potraživanja tog iznosa koje bi njoj pripao na ime naknade za taj rad, odnosno te aktivnosti koje je preduzimala u to vreme. Jer opšti rok zastarelosti, tako kažem, potraživanja je 10 godina. Ukoliko bi se to potraživanje, tako kažem, podelo pod neki dužničko-poverački odnos, nastalo, tako kažem, po tom nekom ugovoru o delu. Tako da mislim da ona u ovom trenutku, da kažem, ako bi se moglo podvesti pod taj najduži rok zastarelosti, čak i u tom slučaju je nastupila zastarelost naplate tog potraživanja. Što znači da u tom trenutku, znači da je naša gledateljka blagovremeno reagovala. Da je tada imala emisiju u Pravom u centar. Da, ona bi se obratila sudu tužbom, ukoliko ne bi, politička stranka, inače politička stranka je takođe pravno lice i ona može biti stranka u postupku. Znači, naša gledateljka je trebala da podnese tužbu sudu i da traži naplatu tog svog honorara za te aktivnosti koje je preduzimala preko suda. Tu bi morala da dokaže da postoje te odnos koje radnje, da kažem, i šta je preduzimala i šta je radila, čime se bavila, koliko bi naknade za to pripada i verujem da bi uspela u tom postupku, jer se dokazuje, da tako kažem, i svedocijama i nekim ispravama pisanim i tako dalje. Ali kao što rekao, bojim se da je sada kasno da ona sad pokreće postupak, jer bi u svakom slučaju tužena strana, odnosno politička stranka za koju je radila, istakla prigovor zastarelosti najverovatnije i sud bi odbio takav tužbeni zahtev kao nejasno. Da, i u ovom slučaju poruka između ostalog je i da naši gledaoci i potencijalne stranke ne budu uvek previše strpljivi kada su u pitanju njihova potraživanja. Neku količinu vremena treba utrošiti u to imati strpljenje i pokušati da se stvar reši ovako mirnim putem, ali eto da ne čekaju koliko naša gledateljka, jer u tom slučaju može da nastupi zastarelost. Da, svakako, evo kao i prethodni gledalac koji, kao što rekao, evo 30 godina ima kako on ima neko pravo koje je smatrao da mu je zakinuto, kao i ova, da kažem, naša poslednja gledateljka. Treba pokušati uvek, ja to i klijentima savjetujem, pošto svaki sudski postupak sa sobom vuče određeni rizik, vuče određene troškove. I protek vremena takođe. Naravno, i protek vremena, tu je i stres koje stranke preživljavaju, jeli, aktiviranjem suda i, da kažem, odlaskom u sud. Tako da uvek sugerišem strankama i našim gledalcima da probaju da se dogovore sa stranom sa kojom imaju određene nesuglasice u tom nekom pravcu, ali ne treba to da bude predugačko, da tako kažem, vreme koje im ostavljaju za razmišljanje i za ubeđivanje, već da ukoliko posle kraćeg nekog vremena premišljanja shvate da nema spremnosti da se, tako kažem, mirnim putem van sudski to pitanje reši, kao jedino sredstvo ostaje sud i onda ne treba od toga bežati ukoliko stranke ne žele da ostanu bez tog prava. To veoma često koriste, da kažem, nesavesni, a vešti dužnici, pa onda raznim nekakvim izgovorima i nekakvim pričama odugovlače isplatu neke svoje obaveze dok ne nastupi zastara te obaveze i onda kažu tuži me. I naravno, neuka stranka podnese tužbu sudu, oni istaknu prigovor o zastarelosti i sud takve zahteve odbija kao neosnovne. Znači, stranka ne samo da je ostala bez svog prava na koje je veoma često, da tako kažem, koje je mogla da ostvari pred sudom, već je dužno da plati i troškove suprotnoj strani, tako da ima i dvostruku štetu na neki način. Još jedno, kažem, savjetom našim gledaocima da vode računa o svojim pravima i da, ukoliko vide da nema spremnosti suprotne strane, da pokrenu sudski postupak, jer je to jedini način da to pravo ostvare. To ćemo još malo izanalizirati. Imamo već sljedećeg gledaoca na vezi. Dobroveče. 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 Izvolite, slušamo vas. Zovem iz Niša. Izvolite. Interesuje me, htio bih da pitam pravnika, kakva prava ja imam. 76. otac mi je umro, 2006. je umro otac, 2007. smo podneli tužbu na parnicu, za 2,5 godine održane su 15 ročišta, nijednom nismo saslušani. I u tom međuvremenu je ta maćeha umrla i predmet je stavljen u mirovanje i to sam išao u Kragujevcu da pogledam u sudu i postoji predmet u mirovanje. Šta su moja prava, da li mogu? Kad sam pitao neke advokate, rekli su mi
da je to zastarelo, da ne mogu da pokrenem. Samo trenutak, molim vas, ostanite još malo na vezi. Pretpostavljam da imate neka dodatna pitanja da biste mogli da odgovorite. Pa nemam pitanja, ali mislim da naš gledalac možda nije dobro informisan o statusu svog predmeta, s obzirom da postupak mirovanja je odavno izmenama zakona još iz 2005. godine prestao, odnosno mirovanje kao jedna, da kažem, procesna situacija je prestala da postoji. Znači, više ne postoji postupak mirovanja u smislu odredbe zakona o parničnom postupku. Tako da mislim da on nije dobro informisan u pogledu statusa svog predmeta, ali ono što mogu da kažem to je da vođenje sudskog postupka ne može da zastari. Znači, da, to je ono što sam mislila da ćete možda pitati dodatno gledaoca kada je rekao parnica. Nisam bila sigurna da li govori o vanparničnom postupku, ostavinskom postupku nakon smrti oca ili neke parnice do koje se došlo zato što možda ta ostavina je raspravljena na način na koji je on smatrao da nije dobro, pa je došlo do neke konflikta između maćehe i njega. Pa sad ne znam, može gledalac da nam pojasni svoju situaciju koja je na vezi. Malo. Evo, ako možete našem advokatu samo da pojasnite da bi vam dao precizan odgovor. Ali u pitanju ostavinski postupak ili neka parnica? Pa, vidite, ostalo je stan u Kragujevcu, pola je njoj dat, prepisan po ugovorom o doživotnom izdržavanju, a pola je ostao meni kao sinu. I kad smo bili da nam čitaju posle njegove smrti, uputili smo na parnicu. Jer ste vi bili nezadovoljni odlukom? Ako ste na vezi, izvinite gospodine, samo jedno pitanje. Da li ste možda dobili neku presudu u tom postupku koji ste pokrenuli po tužbi kada vas je sud uputio? Ne, ništa nisam dobio. E li imate angažovanog punomoćnika, odnosno advokata? Imao sam advokata i oni su non stop odlagali, pa sam više čak i kod predsjednika suda da promeni sudiju. Isto je nastavljeno to. I kada je trebalo, zadnji put kad je advokat trebao da bude, da ode u Kragujevcu na svoje ročište, autobus se pokvario. Nije stigao na vreme tamo, kasnije je stigao i oni su odbacili i stavili u mirovanje. Kao povlače se, pošto branilac nije stigao. Sad mi je jasnije, znači... Sad da vam se zahvalimo na pitanju, a vi ostanite uz nas i saslušajte šta naš advokat ima da vam kaže. Pa evo, naš gledalac je ovo na kraju što je pomenuo, u stvari to je razrešilo tu zagonetku, ako tako mogu da kažem, da je njegovo pitanje u početku predstavilo. Izostanak stranke, u ovom slučaju tužioca, faktički propuštanje. Jeste, propuštanje, pojavljivanje na tom suđenju je dovelo do određenih procesnih posledica. Koliko se shvatio naše gledalaca, znači sud je donio rešenje kojim se, pošto izostale stranke sa suđenja, kojim se tužba smatra povučenom zbog propuštanja. Jeste, i praktično predmet je pravosnažno okončan. U tom slučaju, znači, pošto je spor vezan za imovinsko-pravne odnose, nastale, da tako kažem, povodom raspravljanja za ostavštine, mislim da nema smetnji da naš gledalac podnese novu tužbu i da u tom postupku, da tako kažem, traži ono što je tražio i u prethodnom postupku. Znači, sad mora da podnese novu tužbu. Naravno, sad se vraćamo na temu naše emisije, ukoliko je nastupila pravosnažnost tog rešenja o povlačenju tužbe. Pretpostavljam da jeste. Znači, sad bi te podatke trebao gledalac da proveri sa svojim punomoćnikom ili neposredno u sudu. I ukoliko, kao što rekoh, je nastupila pravosnažnost, on može da podnese novu tužbu i da traži, da tako kažem, to pravo koje mu pripada. Faktički u novoj parnici. U novom parnici, odnosno u novom postupku. Sve ovo što je prethodno radio praktično nema nikakvog značaja, jer je taj postupak pravosnažno okončan, najverovatnije pravosnažno okončan rešenjem o povlačenju tužbe. Da, usled propuštanja. Jeste, da. Usled pojavljivanja na suđenju. Da, sledeći gledalac na vezi. Halo. Molim. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ma ja očekujem odgovor od advokata. Samo izvolite, advokat vas sluša, zato je tu. Molim. Kažem, samo izvolite, sluša vas advokat. I pa čujte, ja sam jednom prijatelju posudio 2500 evra na mjesec dana. Taj novac još nisam dobio. Šta da radim? Svaki mi put obećava danas, sutra, preksta. To je već, evo, sad će biti 5 godina. A bio je rok na mjesec dana. Ima li neka zakonska prava putom tužbe ili da ja to preuzem svoje ruke?
Ali imate vi neki dokaz o toj pozajmici? Imate neki ugovor, priznanicu? Ništa, nemam, kućni prijatelj je posudio na riječe. Dobro, ok. Hvala vam puno na pozivu. Evo, saslušajte našeg advokata. Pa, odgovor je kratak. Znači, naš gledalac treba da podnese tužbu sudu i da tuži prijatelja za taj iznos koji mu je pozajmio i da onda u tom postupku dokaže iznos pozajmice i činjenicu da mu ta pozajmica nije vraćena. Pod pretpostavkom da, recimo, kućni prijatelj ne pokaže dozu vaspitanja, pa na tom nekom prvom ročištu prizna taj dug u celini, šta se u praksi, recimo, koristi kao dokazivanje, recimo, svedočenje ili šta sve može stranka da upotrebi kao sredstvo dokazivanja da je do nekog obligacionog odnosa došlo? Pa, postoji više tih, da tako kažem, dokaznih sredstava. Negde najpouzdanije i najjednostavnije dokazno sredstvo su pisani dokazi. Znači, to su isprave, u konkretnom slučaju, recimo, da postoji priznanica o primljenom novcu, to je najpouzdanije sredstvo kojim dokazuje poverilac da ima određeno potraživanje prema dužniku. Ali šta kada ih nema? Pa kad ih nema, onda postoje svedoci, ukoliko neko bio prisutan tom prilikom, on onda od strane suda će biti pozvan, naravno na predlog stranke, će biti pozvan da svedoči o tim činjenicama sa kojima je upoznat. Znači, da li je bilo pozajmice, pod kojim okolnostima je pozajmica dana, data, da li mu je poznato nešto oko vraćanja i svega ostalog, što se tiče, da kažem, tog nekog odnosa. I pored toga postoje naravno i stranke, kao saslušanje stranaka, kao takođe dokazno sredstvo. Ukoliko nema ni priznanice, nema ni svedoka, znači niko nije bio prisutan, onda sud saslušava stranke. Pa sad, to je sad da kaže sud, proceni kome će verovati, znači ko je pred sudom uverljiviji, koji od stranaka, da li tužac ili tuženi, da tako kažem, sa većim stepenom sigurnosti opiše tu situaciju i te činjenice, da tako kažem, koje su sporne, onda će sud svakako njemu pokloniti veru i na osnovu njegovog iskaza može doneti, da tako kažem, odluku koja odluku može biti i potvrđena ili od strane drugostepenog suda. Prema tome, sve su to, da tako kažem, dokazna sredstva koja su u zakonu ravnopravna, s tim što su neka efikasnija, sigurnija, kao što rekao, to su ti pisani dokazi, međutim, postoji druga, kao što su svedoci, postoji reč stranaka, prema tome se zavisi od toga šta je stranka na raspolaganju. Jedna od najčešćih situacija koje mi se čini, mi se bar pojavljuje, to su priznanice i ugovori koji nisu overeni kao takvi, a zaključeni su između fizičkih lica. Koliko je sudu ta forma i ta legalizacija potpisa kojom se ipak nedvosmisleno utvrđuje nečiji identitet i ne postavlja se pitanje da li je određeno lice zaista potpisalo neku ispravu, važno? Pa, važna je, da tako kažem. Postoje određene isprave koje moraju biti sačinjene tačno u formi koje propisuje zakon. Znači, moraju biti overeni potpisi stranaka na toj ispravi, moraju biti overeni kod nadležnog organa koji vrši overu. To znači da samo u tom slučaju one proizvode puno pravno dejstvo. Međutim, postoji veliki broj isprave, to je, da kažem, negde najčešći slučaj u ovom, znači to ovo o čemu mi pričamo, gde nije neophodno da potpisi budu overeni. Znači, dovoljno je samo da, recimo, konkretno, evo ovde pitanje vašeg gledalca, to je reč o klasičnom zajmu. Znači, zajam može biti usmeni, da tako kažem, bez bilo kakvog ugovora, međutim, pisanog. Međutim, ukoliko stranke naprave pisani ugovor, oni ne moraju da overavaju potpise. Overa potpisa na tom ugovoru znači samo da se teško može osporiti da je potpis na samoj ispravi od tog lica koje je naznačeno tamo kao lice koje je to potpisalo. Da, bez ulaženja u sadržinu same isprave. Da, s tim što ukoliko je to sporno, naravno i to se pred sudom dokazuje, pa se taj potpis veštači. Znači, od strane veštaka, to je stručnjak koji procenjuje da li je i utvrđuje da li je to zaista potpis tog lica ili nije i na osnovu rezultata tog veštačenja se utvrđuje, da kako kažem, vjerodostojnost tog potpisa, odnosno te isprave koje je potpisano od strane tog lica. Tako da sve to, da tako kažem, stoji strankama na raspolaganju. To je važno sve stvar, je da naš gledalac može da utvrdi svoje pravo pred sudom. Rekli smo, savjet je da podnese tužbu i da onda praktično u svom sudskom postupku dođe do presude kojom će moći kasnije da dođe, na osnovu koje će moći kasnije da dođe do tog novca. I do novca, i do kamate, i do naplate sudskih troškova. Pa, sve to naravno. Imamo sljedeći gledalce na vezi. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Pozdravljam vas i vašu emisiju. Radi se o upravnom postupku.
Kuća koja je izuzeta, eksproprijacija 78. godine, vraćena u vlasništvo 95. Još uvijek traje postupak oko povraćaja sredstava. Onda plac je izuzet 79. godine, parcela za redovno upotrebu održavanje kuće, ali nisu isplaćeni ni plac, znači ni zemljište, ni kulture na zemljištu. I do dan danas mi tražimo da se nama ta parcela vrati. I sad je prošlo prvostepeni postupak, onda drugostepeni postupak, sad je na Upravnom sudu. Kakva su sad naša prava? Hvala lepo na pozivu. Ako je pred Upravnim sudom, ja mislim da gledac mora da sačeka ishod tog upravnog postupka. Pa treba da sačeka, da, ishod upravnog spora, jeli, s obzirom da je, pretpostavljam, nešto je odlučeno u tom upravnom postupku. Očito da je naš gledac vratno nije bio zadovoljan ishodom, pa je podno tužbu Upravnom sudu i treba da sačeka ishod upravnog spora. Znači, Upravni sud će reći kroz presudu. I dok traje upravni spor, nema nikakvih pravnih lekova koje stranke u tom smislu mogu koristiti? Pa nemaju. Tužba upravno sporu, da tako kažem, jedno pravno sredstvo koje se koristi, da tako kažem, kao vrsta, ajde kažemo, pravnog leka, jeli? Odnosno, to je, da tako kažem, sudska kontrola upravnih akata, jeli? Tako da upravni sud, da tako kažem, putem tog upravnog spora, odnosno tužbe koja inicira taj postupak, ima ovlašćenje da kontroliše zakonitost upravnih akata. Znači, a u tom slučaju, čini mi se, govorimo o trostepenosti, jer na rešenje upravnog organa možemo uložiti žalbu, a onda ako smo nezadovoljni odlukom drugog stepena, pokrenuti upravni spor, tu već dolazimo do nekog, a ako već u takva dva bitna stepena ne utvrdimo svoje pravo, možda nam ono kao takvo i ne pripada. Pa sad, to je sad sve stvar, da kako kažem, konkretnog slučaja, jeli? Ali tako bude u stvari. Znači, imamo prvostepeni, drugostepeni upravni organ, upravni sud koji donosi svoju odluku, da tako kažem, na osnovu činjenica koje su tokom upravnog postupka, jeli, utvrđivane. I sad, kao što rekao, naš gledalac treba da sačeka ishod upravnog spora i u tom upravnom sporu će sud reći svoje povodom tog, da tako kažem, upravnog akta koji se napada tužbom. Gospodine Petrović, imam toliko pitanja za vas, ali naši gledalci izgleda imaju više. I već imamo sljedećeg gledalca na vezi. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, pozdrav studiju. Hvala, izvolite. Ja imam jedno pitanje za vašeg advokata. Imamo stan u staroj gradnji, stara gradnja, i čovjek koji je kupio stan, slučajno se desilo da je zatvorio zajednički prostor koji vodi na tavan. I on je to lepo zatvorio, mi smo kao stanari njega tužili, međutim mi smo izgubili taj spor s obzirom da dolazi sudija na lice mesta i svašta nešto je tu bilo, i pančevački sud u pitanju. Mi smo izgubili taj spor, znači zgrada je stara 100 i nešto godina, vidi se stepenište da je staro, da je sve to tako, i mi smo baš izgubili sud i platili odštetu njemu i svašta nešto, tako da sad mislim to ne znam da možda postoji neki pravni lek ili šta, već ne znam, ali prosto da se zna kako se radi sa ljudima koji se bore za nešto što je zajedničko, što nije, on je to uzeo i tako. Sad, eto, neki savjet šta dalje da mi radimo, jer smo mi izgubili, on je dobio novac, a mi smo izgubili i tavanski prostor i odlazak na tavan, znači svi stanari zgrade. Da li imate neko pitanje za gledateljku? Pa nemam pitanja, osim da, što se tiče ove teme naše emisije, mogu samo da preporučem naše gledateljke da ispita, da tako kažem, preko nekog kolege, odnosno preko nekog koje je upoznato, da tako kažem, sa odredbama Zakona o parničnom postupku, da li postoji mogućnost izjavljivanja nekog vanrednog pravnog leka, odnosno ukoliko postoje određeni zakonom propisani uslovi da pokrene, da podnese predlog za ponavljanje postupka, jeli, gde bi možda mogla u ponovnom postupku da ishoduje, da tako kažem, novu presudu koja bi možda bila povoljnija po njih u odnosu na presudu koja je već doneta i postala pravosnažna. E sad, odličan uvod u moje sljedeće pitanje. Već proteklih pola sata pokušavam da vas pitam, nikako da se dotaknemo tih vanrednih pravnih lekova. Šta su vanredni pravni lekovi? Shvatili smo da možemo da ih koristimo samo kada smo iskoristili, iscrpeli, da tako kažem, redovne, ako na njih imamo pravo, a obično imamo. Ali eto da kažemo, šta su neki najčešći vanredni pravni lekovi? Čini mi se da se oni nekako ređe koriste
nego ovi redovni? Pa, u pravu ste. Vanredni pravni lekovi su pravna sredstva, tako kažem, koja pod određenim zakonom propisanim uslovima omogućavaju da se postupak koji je pravosnažno okončan ponovo pokrene i ponovo vodi radi eventualno, da tako kažem, postizanja drugačije odluke u odnosu na odluku koja je doneta u postupku koji je pravosnažno okončan. U parničnom postupku postoje evo, vi ste u uvodu emisije imali najavu da ne ponavljam, vanredne pravne sredstva, odnosno vanredni pravni lekovi. Najčešće vanredni pravni lek koji se koristi je revizija. I revizija je, da kažem, vanredni pravni lek koji se podnosi protiv drugostepene presude u roku od 30 dana, od dana prijema drugostepene presude, podnosi se preko prvostepenog suda Vrhovnom kasacionom sudu. I revizija se podnosi, kao što rekoh, iz zakonom propisanih razloga, ukoliko su bile određene zakonom propisane bitne povrede odredbe parničnog postupka, znači ne sve, nego određene, konkretno ukoliko je došlo do povrede prava na upotrebu jezika, ukoliko je došlo do povreda prava na učestvovanje u postupku, da tako kažem, nepozivanjem i tako dalje, ili ukoliko je došlo do pogrešne primjene materijalnog prava, s tim što tu mora da postoji i određeni imovinski cenzus, jeli, u tim imovinsko-pravnim sporovima, koji je za fizička lica 40.000 eura u dinarskoj protivvrednosti po srednjem kursu Narodne banke Srbije na dan podnošenja tužbe, a za pravna lica je 100.000 eura po srednjem kursu Narodne banke Srbije, jeli, s tim što postoje određeni postupci u kojima je revizija uvek dozvoljena. Znači, ovde u ovom slučaju kome ste sada rekli, cenzus je neki donji limit iznad kog mora biti vrednost faktički. To je novčana protivvrednost, da tako kažemo, onoga što se u postupku traži, ukoliko nije reč o nekom novčanom potraživanju. A ko određuje koliko je to vrednost? Osim ako je u pitanju novac, pa znamo egzaktno o kojoj cifri govorimo. Ako je reč o nekom nenovčanom iznosu, onda stranka koja podnosi tužilac u tužbi označi vrednost predmeta spora. I ukoliko on vrednost predmeta spora označi na niži iznos, a ne na iznos od 40.000 eura, on onda ne bi imao mogućnosti, znači tužilac, da ukoliko ili tuženi, koji takođe može da podnese reviziju, ne bi imao mogućnost da podnese taj vanredni pravni lek, s obzirom da nije ispunjen taj zakonom propisani uslov. Ali može da kaže da nešto vredi preko 40.000 da bi upravo mogao da koristi ovo vanredno pravno sredstvo. Da li onda suprotna strana može da osporava takvu jednu tvrdnju? Pa može da osporava. Čak stoji u zakonu o parničnom postupku i izričita odredba koja kaže da je sud ovlašćen da ispita vrednost predmeta spora ukoliko od vrednosti predmeta spora zavisi mogućnost izjavljivanja revizije. Da, kad je to neka, recimo, ta granična vrednost o kojoj ste govorili. Znači, tako da sud je ovlašćen da ispita da li označena vrednost predmeta spora odgovara stvarnoj vrednosti predmeta spora. Recimo, neko se sudi za oko stana, recimo, i označi vrednost predmeta spora, ne znam, 100.000 dinara. Očito je da to nije stvarno označena. Obično stranke označe nisku vrednost predmeta spora da bi zbog visine sudskih taksi i zbog visine troškova parničnog postupka koje se dosuđuju na teret strane koje spor izgubi. Pa da bi spor jeftinije koštao, oni obično označe 100.000 dinara ili, ne znam, 200.000 dinara. Znači neki krajnje nizak iznos. Sud se nije upuštao u proveru tog iznosa i desi se da stranka, što bi se reklo, sutra dan izgubi mogućnost izjavljivanja vanrednog pravnog sredstva kao što je revizija zbog toga što nije označila vrednost predmeta spora. Je kalkulisala u ovoj prvoj fazi. Jeste. Tako da, po onoj narodnoj, ko ne plati na mostu, platit će na ćupriji, znači ostane, da tako kažem, bez to nekog prava koje bi svakako mogao da iskoristi ukoliko je reč o nekoj nekretnini koja zaista prelazi, čija vrednost prelazi ili ona narodno ulaže su kratke noge. Ulažemo u jednoj fazi i onda nastala posle košta. Može tako da se kaže. Tako da, kao što rekao, znači, pored revizije, to smo počeli, o tome smo počeli da govorimo, pored revizije postoji i ponavljanje postupka, odnosno podnošenje predloga za ponavljanje postupka, što znači da postupak koji je okončan pravosnažno može da se ponovi iz zakonom propisanih razloga. Najčešći razlog, da kažem, koji se, da tako kažem, javlja u praksi, se odnosi na mogućnost da stranka iskoristi neki dokaz
koji nije mogao da koristi u prethodnoj fazi postupka, odnosno u prethodnom postupku, od čijeg na osnovu kog dokaza bi se utvrdili činjenice koje bi doveli do drugačije odluke suda nego što je ta odluka bila u prethodnom postupku. Ali postoje naravno i drugi razlozi od kojih se, kažem, vrlo često javlja i mogućnost da je u tokom postupka iskorišćen neki dokaz, odnosno falsifikovana, došlo je do falsifikovanja određenih dokaza ili je sudska odluka zasnovana na iskazu svedoka, odnosno veštaka, za koje se kasnije ispostavi da je lažan. Znači, sve su to okolnosti koje, da tako kažem, daju stranci mogućnost da u ponovnom postupku ishoduje ponavljanje postupka. Da, čini mi se da im je zajednički imenilac taj da se radi o nekim novim okolnostima koje je stranka saznala ili da je svedočenje lažno ili da veštačenje nije bilo ispravno ili da se radi o nekoj ispravi koja je falsifikovana. Nastavit ćemo o ovome, samo da vidimo koga imamo na vezi. Ja mislim da nas gledalac već dugo čeka. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Htela sam samo da pitam advokata. Radi se o bespravnoj gradnji. Imam rešenje o rušenju. Vi ili taj neko... Molim? Ko bespravno zida. Vi imate bespravno rešenje za rušenje ili neko ko bespravno zida? Rešenje o rušenju koje je izvršeno. Na vašem objektu? Na mom objektu, da. Preuzeli su moj zid, na njemu su udarali ploče, doziđivali, ruše mi kuću. Desilo se da taj vlasnik, jedan od vlasnika, a njih su troje, je umro. On je sa Kosova. Međutim, namerno, taj postupak se vodi pred sudom i pred inspekcijom građevinskom, ali pred sudom je već 5 godina. Ostavina se vrši u Kosovskoj Mitrovici namerno. 5 godina ništa se neće raditi po ostavini i to opet namerno, da bi predmet stajao šta da radi sudija. Jeste razumeli pitanje? Imate nekih podpitanja? Pa nemam podpitanja, sam ono što mogu da shvatim, odnosno koliko shvatam našu gledateljku. Hvala vam puno na pozivu. Pitanje je sudski postupak koji dalje traje. Koji dalje traje pred nadležnim sudom, koliko sam shvatio, u Kosovskoj Mitrovici. Mi ovdje imamo i, da kažem, upravni postupak, koliko sam opet razumeo našu gledateljku, koji je okončan i donet je neki zaključak, pretpostavljamo, o rušenju. Sad, to su dva paralelna postupka i, da tako kažem, pretpostavljamo, nisu jedan sa drugim uslovljeni. S obzirom da je ovaj upravni postupak, pretpostavljam, znači da nije prekinut dok se ne okonča ovaj parnični postupak, čini donet taj zaključak o rušenju. Tako da, praktično, eventualno, ukoliko bi naša gledateljka uspjela u tom postupku koji se vodi pred sudom, postavlja se pitanje da li bi ona mogla kasnije da traži nekako obeštećenje zbog toga što je u upravnom postupku ostala bez nekretnine ili šta je već, da tako kažem, predmet tog upravnog postupka. Ali kao što rekoh, ukoliko je pravosnažno završen, upravni postupak nema mogućnosti da u ovom slučaju ona ishoduje neku drugu sudsku zaštitu, osim ono što smo malo pre rekli, ukoliko nije iskoristila mogućnost podnošenja tužbe upravnom sudu. Ali ponavljam, i postupak pred upravnim sudom ne zaustavlja izvršenje upravnih akata koji su doneti u upravnom postupku. Tako da bojim se da naša gledateljka u ovom trenutku nema baš neka sredstva na raspolaganju koja bi mogla da iskoristi. Osim da čeka ishode ovih postupaka koji su u toku. Imamo još jednog gledalca na vezi. Onda ćemo da napravimo jedan mali, kratak predah i rezime vezano za temu o kojoj večeras razgovaramo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja imam samo jedno pitanje za vašeg gosta. Imam stan. Suprug mi je umro i stan je na njemu bio. Normalno u otkupu je stan. A sin mi je nastradao i ostalo je 2 dece i sad je tužila mene za ostavinsku raspravu, snaja podnela. I oni traže da ja isplatim njih za taj stan. A vi ste još uvek u otkupu? Molim? Stan je još uvek u otkupu? Nije u otkupu, stan je otkupit, ali ona traži deo za decu, Snaja. Da li može
Oni meni prete, ali njihov advokat uznemirava i mene i čerku. U toku je ostavinska rasprava. Oni prete da će stan da ide na licitaciju. Dobro, a ostavinska rasprava je u toku posle pokojnog supruga ili sina? Posle sina. A posle supruga je okončana? Nije ništa dirano. A niste uopšte sproveli ostavinski postupak? Sad ona traži, ima dvoje dece, sin mi je nastradao. Uh-huh. Ona traži deo za decu, Snaja. Da, da, razumeli sve. Imate neko pitanje? Pa nemam pitanja. Hvala vam puno što ste nas pozvali. Evo, bukvalno dva minuta pravimo predah, gledamo rezime do sadašnjih razgovora, a onda budite uz našu televiziju, očekajte odgovor na pitanje. Dejstva pravnog leka. Pravni lek ima suspenzivno dejstvo, odlaže nastupanje pravnosnažnosti odluke. Izuzetno, kod određenih rešenja, iako odlaže nastupanje pravnosnažnosti, ne odlaže izvršenje. Dovodi se u pitanje opstanak pobijane odluke. Sama mogućnost izjavljivanja vanrednih pravnih lekova dovodi u pitanje opstanak odluke, ali nema suspenzivno dejstvo. Devolutivni pravni lekovi izazivaju prenošenje postupaka pred instacioni sud, tako da se postupak kontrole odvija pred višim sudom. Redovni pravni lekovi u parničnom postupku su žalba protiv presude, žalba protiv rešenja, prigovor protiv platnog naloga, predlog za vraćanje u pređašnje stanje. Vanredni pravni lekovi u parničnom postupku su revizije protiv presude, revizije protiv rešenja, predlog za ponavljanje postupka, zahtev za zaštitu zakonitosti, predlog za vraćanje u pređašnje stanje, tužba za poništaj odluke izabranog suda, predlog za izmenu pravnosnažnog pojedinačnog akta donesenog na osnovu zakona ili drugog opšteg akta za koji je utvrđeno da nije u skladu sa Ustavom ili zakonom. Krećemo sa odgovorom našoj poslednjoj gledateljki. U pitanju je bio ostavinski postupak koji nije sproveden nakon pokojnog supruga. Umeđu vremenu je nastradao sin. Zapamtili ste pitanje? Da, pa zapamtio sam pitanje, ali kao što rekao, koliko satom Snaja je podnela tužbu. I znači, našoj gledateljki ne ostaje ništa drugo na raspolaganju nego da ona u tom postupku koji se vodi, gde je ona tužena, se angažuje da bi taj tužbeni zahtev Snajin, ne znam kako glasi, ali da on ne bi bio usvojen, odnosno da Snaja ne uspe u postupku, jer u tom slučaju će onda znači, Snaja određeni deo imovine svakako pripasti Snaji, odnosno pretpostavljam da ona to, ako postoje maloletna deca i kao staratelj, odnosno zakonski zastupnik maloletne dece, znači koji bi pripalo unucima, odnosno Snaj, taj deo imovine koji bi bio izuzet iz te ostavinske mase. Prema tome, jedino što mogu da preporučim našoj gledateljki je da se angažuje sama ili da angažuje stručnu pomoć advokata, da Snaja u tom postupku koje je pokrenula ne ostvari uspeh. To moguće s obzirom da sad kad pređemo na teren naslednog prava, suštinski bi se ta podela izvršila kako? Pa sad ja ne znam kakvi su njihovi imovinski odnosi, odnosno šta ulazi u ostavinsku, šta ulazi u ostavinsku. Evo, pretpostavka je da je to samo taj stan. Međutim, ukoliko postoji stan koji je pripadao pokojnom sinu, ocu. Ukoliko je postojao stan koji je pripadao ocu, u tom slučaju, znači, naša gledateljka ima pravo da, ukoliko je stan stečen tokom trajanja braka, da traže da se izdvoji određeni deo te imovine, obično jedna polovina, da na osnovu njenog udela u sticanju bračne imovine, znači, a u preostalom delu znači, bi se onda raspravljala prvo za ostavština vezana za supruga, pošto pretpostavljam da je suprug umro pre sina, jeste. Pa bi onda u tom slučaju po pravu predstavljanja se pojavili znači, naša gledateljka, i onda Snaja i Da, u tom slučaju bi gospođa nasledila 4/6, ćerka 1/6 i deca prethodno preminulog sina 1/6. Da, deca bi nasledila ono što bi nasledio sin da je ostao u životu. Što je 1/6. Jeste, znači u tom slučaju bi znači, oni nasledili, kao što ste rekli, 1/6. A ovo bi ostalo, odnosno po 1/6, a ovo ostalo bi, da tako kažem, preostalo bi nasledila naša gledateljka, jeli, pošto iza smrti supruga. Naravno, pod uslovom, kažemo opet, da se izdvoji određeni deo imovine. Koliko je na osnovu bračne tekovine. Na osnovu bračne tekovine. To je, da tako kažem, jedno dosta složeno pitanje i ono zahteva i jedan složeni postupak, znači koliki je udeo naše gledateljke u sticanju te imovine.
pa da se to izdvoji, naravno. Ukoliko naša elektrika ne želi da vodi takvu vrstu postupka, ona možda i ne traži taj udeo po osnovu sticanja u braku, već da prihvati činjenicu da je ta imovina isključiva njenog supruga, odnosno isključiva imovina supruga, i da u tom slučaju, znači, praktično ona ravnopravno sa sinovljevim potomcima i ovom suprugom, jeli, konkuriše za određeni naslednji deo. Imaju i čerku. Imaju i čerka. Ali u svakom slučaju nikako nije savet da se gospođa pasivno drži, da ne reaguje, nego da prosto uzme aktivno učešće u kom god postupku da je sada u toku, jer na taj način i može da zaštiti svoja prava, je li tako? Pa svakako. Razumela sam gledateljku da trpi neka vrsta uznemiravanja, ali da ne učestvuje... Ta uznemiravanja su nešto što je nevezano za sudski postupak i za neko pravo koje naša gledateljka ili njena snaja ima. Znači, to je, da tako kažem, nešto što je van, da kažem, ove naše teme. Ali svakako sud u parničnom postupku raspravlja samo na osnovu činjenica koje oni stranke predlože da se utvrdi, na osnovu dokaza koje stranke sudu predoče. Znači, ništa sud sam ne utvrđuje. Prema tome, znači, svako pasivno držanje strane u postupku može dovesti do posledica koje su po tu stranu vrlo neprijatne. To je gubitak spora, plaćanje visokih troškova postupka. Tako da ja nikad ne savjetujem, da kažem, pasivno držanje i isterivanje, da tako kažem, neke pravde i podrazumevanje da neka pravda postoji. Jer, da se ne zavaravamo, često se dešava da ono što je pred sudom utvrđeno kao istina ne odgovara baš uvek onoj istini koja je i u životu. Prema tome, to sve zavisi, da tako kažem, od nekih okolnosti, od angažovanja stranaka, od sposobnosti zastupnika stranaka u postupku. Da, umeće advokata. Pa, dobro, mislim, da kako kažem, tu su sve, da kažem, zbir nekih okolnosti dovodi do nekog rezultata u postupku i upravo iz tog razloga treba stranka maksimalno da se angažuje na zaštiti svog prava i da se brani od pretenzija suprotne strane koje u tom postupku ističe. Prema tome, svako pasivno držanje može dovesti do vrlo ozbiljnih posledica. Hvala. Ja mislim da nam je ovo pretposlednji gledalac za večeras. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Zovem iz Novog Sada. Izvolite. Htela bih da pitam gospodina i vama da postavim pitanje. Javna preduzeća informatika ucenjuje nas građane, reketira i ako ste platili račune, odnesete kod njih da sravnite, oni kažu da oni nemaju uplate naše, nas ne gledaju, šalju nas od šaltera do šaltera, idemo na sud, sud i štiti i mi imamo ogromne troškove kasnije da platimo i advokata da košta nas, a mi smo penzioneri, onda nam skidaju sudije i oni da nalože da nam skinu sa penzije. Da mi građani smo ostali bez penzija. To radi i poslovni prostor, utužuje svoje građane, jako su suvlasnici, to utužuje Elektrovojvodina, jako si platio, to utužuju sva javna preduzeća. Ovo je živa istina. Ja zovem ispred Udruženja građana Nepravde, koje 20 i više godina nas raketiraju. Elektrovojvodina je 20 godina prebacivala moje uplate na dug. Poslovni prostor, Cvijan Marko, advokat njegov, Bjelica Bogdan, koji nema i nije uknjižen. Ja mislim da nam se prekinula veza. Da li ste čuli dovoljno? Hvala vam što ste nam se javili. Pa jesam, ali ja ne vidim ovde, odnosno ne čujem nijedno pitanje. Mislim da je naša gledateljka više, da tako kažem, revoltirana. Ponašanjem nekih javnih preduzeća. Da, nekih javnih preduzeća. Tako da ovo više nije pitanje, nego više, da tako kažem, neka... Konstatacija. Pa, konstatacija, da tako kažem. Ne bi ulazio u tačnost toga što naša gledateljka rekla. Ne poznajem slučaj, pa ne bih ni mogao da se izjasnim. Dobro. Pošto se lagano bližimo kraju, imam utisak, ja volim što su nas gledaoci zvali i volim da, s obzirom da ste odvojili vreme prevashodno za njih, a ne toliko za nas, da im odgovorite na što više pitanja. Ali eto, vezano za redovne i pravna sredstva, kao da nismo priču zaokružili do kraja, ono što je vama važno da naše gledaoce, evo ovako brzinski, nekim kratkim kursom edukujemo kad su te stvari u pitanju, to su rokovi.
to je aktivno učešće u postupcima. E, javljaju iz režije, posljednji poziv. Evo da uključimo još jednog gledalca. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Imao bih jedno pitanje za vašeg advokata, pa ako možete na brzinu samo. Samo izvolite. Naime, radi se o tome da smo predmet koji smo imali 1.9.2010. godine izmirili u celosti sa datumom 15.10.2015. godine i na osnovu toga smo dobili rešenje da se obustavlja i ukidaju sve sprovedene radnje. Da bi pre neki dan dobili poziv da damo izjavu o imovini i otišli smo da vidimo šta je, o čemu se radi. Kad smo tamo došli, rekli su da postoji još jedan predmet koji nama greškom nije uručen i da taj predmet se mora platiti, iako mi o tome nismo ništa znali, nismo bili obavešteni. Kad smo videli šta je, radi se o Telekomu za neke internet usluge koje smo mi izmirili po rešenju i zahtevu od 1.9.2010. ali ostatak oni nama nisu dostavili, niti smo mi znali da imamo takvu obavezu. I sad oni traže da mi to sve platimo od tog datuma, zaključno sa kamatama sa današnjim danom. Šta da radimo? Hvala vam puno na uključenju i na pitanju. Mislim da ovo nije usamljeni slučaj. Ovakve situacije se u praksi dešavaju. Može jedan onako opšti odgovor svim našim gledalcima? Pa može. Znači, u konkretnom slučaju, znači, naš gledalac, a i gledalci koji se nađu u sličnoj situaciji, bi trebali da protiv tog rešenja koje je doneto u tom skraćenom izvršnom postupku, to je za komunalne usluge, pretpostavljam ovo što je rekao naš gledalac, treba da izjavi prigovor. Znači, ukoliko im greškom nije dostavljeno, znači, oni trebaju da traže da im se to uruči i od dana uručenja, znači, sad ono što pričamo, teku određeni rokovi koji su striktni za izjavljivanje prigovora protiv rešenja o izvršenju. Znači, rok je 5 dana. Ali radnih. Rok je 5 dana, ali radnih i računa se od prvog narednog dana, znači od kada to prime. I u tom prigovoru oni treba da navedu sve ovo što je naš gledalac u svom javljanju rekao. Znači da su izmirili, na određeni račun, da su izmirili određenim rokovima. Ili ukoliko je nastupila zastarelost, a zastarelost za obaveze po osnovu isporučene električne energije, komunalnih usluga, javnih preduzeća itd. za fizičko lice iznosi godinu dana, onda u tom slučaju mogu da istaknu i prigovor zastarelosti. I u tom slučaju, znači, praktično oni onemogućavaju prinudnu naplatu i, da tako kažem, stopiraju taj postupak izvršenja koji je pokrenut protiv njih na osnovu navodno neizmirenih obaveza za izvršene usluge, odnosno... Znači da pojednostavimo našem gledalcu. Bez obzira da li se radi o sudu ili o privatnom izvršitelju, prvi korak je da se obrati jednom ili drugom, u zavisnosti ko sprovodi izvršenje, da im se uruči rešenje o izvršenju. Od momenta kada im se uruči rešenje o izvršenju, imaju rok od 5 radnih dana da istaknu prigovor i onda već ulaze u ovu situaciju. U konkretnom slučaju reći je o zaključku, pošto ako se postupak sprovodi pred izvršiteljem, izvršitelj na osnovu predloga za sprovođenje izvršenja koje je podneo komunalno preduzeće ili preduzeće koje vrši isporuku, odnosno distribuciju kablovskih sistema ili čega već, telefonskih ovih usluga. U tom slučaju, znači, izvršitelj donosi zaključak. Protiv tog zaključka postoji mogućnost izjavljivanja prigovora, kao što smo rekli, u roku od 5 radnih dana, od dana prijema. I znači, treba izjaviti prigovor protiv zaključka izvršitelja i u tom slučaju, znači, se dalje postupak izvršenja zaustavlja. Znači, nema prinudne naplate na primanjima ili na imovini dužnika, već se postupak prevodi u parnicu i onda poverilac, znači taj ko je pokrenuo postupak i tvrdi da ima pravo treba da naplati da neke usluge, svoje tvrdnje. U tom postupku treba da dokaže to što tvrdi, znači da mu nije plaćeno, da isporuči određenu robu, odnosno da je izvrši određenu uslugu itd., a da mu ta usluga nije plaćena onoliko koliko je to trebalo da bude, ili mu nije plaćeno uopšte, ili mu je plaćeno u nedovoljnom iznosu. Znači, to je sad sve predmet parničnog postupka gde se sve te činjenice dokazuju. Tako da savjetujem svim našim gledocima da vrlo pomno prate sve ono što primaju i dobijaju. Ukoliko im nešto nije uručeno, oni imaju pravo da traže da im se to uruči. U sudu, kao što je naš gledac rekao, kaže da su im greškom propustili da im dostave. U tom slučaju, znači, čim im uruče, znači, organ koji sprovodi izvršenje, bez obzira da li izvršitelj ili sud, je dužan da dostavi
zaključak, odnosno rješenju o izvršenju i, kažemo, tada teku rokovi za izjavljivanje prigovora i taj prigovor obavezno treba izjaviti da bi se sprečilo nastupanje posljedica prinudne naplate, jeli, odnosno blokada imovine i prinudne naplate. Sad, pod pretpostavkom da je gospodinu to uručeno uz ovakvo usmeno obrazloženje, nismo do sada to učinili, pa je eventualno istekao rok za prigovor od 5 radnih dana, u tom slučaju ide izvršenje i to je to. U tom slučaju ide izvršenje, s tim što to je vrlo važno napomenuti, da svaka odluka, bez obzira da li je reč o presudi, rešenju ili rešenju i postupku izvršenja, odnosno zaključku izvršitelja, mora da sadrži takozvanu pouku o pravnom leku. To je vrlo važno da napomenem i da na to ukažem našim gledalcima, da čitaju ono što piše na poslednjoj strani. Znači, ono na kraju. Ono na kraju. Znači, i za ljude koji se time bave, znači za moje kolege advokate ili za nekog drugog... Je to dobra smernica, a naročito za neuke. Koji to znaju, njima to možda nije neophodno, ali zakonom je propisano da svaka takva odluka mora da sadrži i pouku o pravnom leku. To je upravo namenjeno strankama, posebno neukim strankama, da znaju koje su im prava na raspolaganju i kako da se zaštite od, ili kako da se bore protiv odluke za koju smatraju da je na njihovu štetu. Kažem, bez obzira da li je presuda, da li je rešenje ili je zaključak izvršitelja. Znači, savjetujem našim gledocima da u svim takvim situacijama čim prime tu odluku za kojom nisu zadovoljni, koju smatraju da je nepravedna, pročitaju pouku o pravnom leku i da se da postupe po toj pouci. Znači da... Po uputstvima koja tamo jeste, pišu. Jeste, po uputstvima koja ili tamo piču. Ili je prigovor, piču, ili je žalba. Jeste i kome se podnosi i u kom roku. Znači, i u tom slučaju, znači, oni mogu da računaju da će uspeti da spreče nastupanje daljih posljedica u tom postupku, ako je reč o postupku izvršenja, znači kao što rekoh, plenitbi imovine, ličnog dohotka, odnosno plate i tako dalje. Počeli smo malo pre, pa nismo uspjeli da završimo, imali smo uključenje našeg gledalca. Otprilike vaša završna reč na ovu temu, sublime, u jednoj rečenici. Pa, u jednoj rečenici mogu da kažem da stranke svakako trebaju da iskoriste sva pravna sredstva koje su im na raspolaganju i da, što bi se reklo, ne dozvole da možda neka njihova pasivnost dovede do toga da oni trajno izgube neko pravo, u konkretnom slučaju izjavljivanje pravnog sredstva, i da zbog toga na kraju ostanu oštećeni. Znači, u svakom slučaju, znači, savjetujem gledocima da se ne predaju, jer je svaki sudski postupak koji se vodi, ukoliko je izgubljen u prvom stepenu, to je samo, kako mi kažemo, prvo poluvreme. Znači, i da shvate to, da tako kažem, ozbiljno, i da se posluže pravnim sredstvom koje imaju na raspolaganju i da probaju da ulože maksimalno napor da u drugostepenom postupku, postupku po žalbi, utiču na to da ta odluka, tako kažem, bude ukinuta, da se predmet vrati na ponovni postupak i da oni u tom ponovnom postupku možda prođu bolje nego što su prošli u prethodnom. Nadam se da smo pomogli bar nekome od naših gledalaca koji su večeras bili sa nama. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije Pravo na centru. Hvala i vama i vašim gledalcima. Bilo je ovo sve što smo vam spremili za večeras. Nadam se da je vreme koje ste proveli uz našu televiziju bilo u najmanju ruku svrsishodno. Ja vas čekam i sljedećeg ponedeljka na istoj televiziji u isto vreme sa nekom novom temom u našoj emisiji Pravom u centar. Prijetno!